Evo nas, stigli smo. Danas definitivno pada čišćenje ove dve sobe. Bar jednu da stignem da očistim. Jutro sam bila otvorila prozore da se luftira, da se ugreje. Tako da me sada čeka pajanje, vrisanje prašine, usisavanje i hoću da istresem ovaj frotir i ponovo ću ga vratiti, zato što sad definitivno nemam vremena da čekam mašinu. Samo ću da ga istresem, da ga vratim i kad dođemo za vikend, onda ću sve to da perem. Prvo ću da posklanjam ovo sve. Neću vam to snimati jer nemam da ovde ni da montiram kameru, a i nije nešto pretjerano zanimljivo da me gledate kako sklanjam ove kutije i kese. Garderobu koju sam donela, to ću samo baciti na policu u ormar, to ćemo da pregledamo u toku leta, šta budemo htjele da zadržimo, zadržat ćemo, šta ne, definitivno ide u crveni krst, kao i ono prethodno što sam odnela kad sam sređivala garderober. Jelku ću smestiti ovde, ovde su mi baldahini, oni, odnosno zavese za onaj baldahin ispred kuće, sećate se, prošle godine smo ga kupili. To ću samo da izvučem u hodnik, pošto ću, ali neću do maja da ga montiram, ajde nekoga do maja, ali ću ga izvući da bi mogao tu da stavim jelku i da počnem polako. Malo treperi kamera, ali nema veze, možda ostavim prozore otvorene čitavu noć, zato što će i sutra biti lepo vreme, kako god vidjet ću. Hoću da krenem sa pajanjem, da dobro svučem svu paučinu, da opajam sve lepo i da posle idem po usisivač. U stvari prvo ću da obrišem prašinu. Smela mi se Ana, kaže, mama, je moguće da se stavila, ova mi ljeta, kako ona kaže. Moguće i sad ću morati da ih perem. Ali neću ih nositi kući, opraću ih jedan dan. Kad počnemo ovdje da dolazimo. E sad se odjavljujem definitivno. Evo me, ustala u 5. Sad je, mislim da nema više od 9, ali... 10 do 9, da. Dogovorila sam se sa mamom, da, prvo da vam kažem, juče sam se raspala. Uopšte nisam očekivala da ću toliko da se umori. Još mi je ovde smrad od smrdivog. Neverovatno koliko ih je bilo iza kreveta, ispod tepiha. Ja sam sve morala da pomeram, da dižem. Ja ih usisavam, a iz usisivača onaj smrad izlazi. Znači, creva kad nisam povratila. Fuj, fuj, fuj. Jedva sam čekala da dođem kući da se okupam. Znači, ribala sam se pola sata u kadi. Ugasim radio za svaki slučaj, mada se ne čuje, smanjila sam ga. Da, to me onako ubilo, najviše taj smrad. Nije mi teško bilo ništa da uradim, ni da pomerim, ni da usisam, ni da obrišem, ali taj smrad me unakazio. Stolarija je drvena pa se izvitoperila malo i ima onih šupljina i jednostavno pronađu put, buba nađe put, ako hoće. Buba mara i smrdi. Pišite mi, molim vas, u komentarima. Ako imate problem sa smrdibubama, kako rešavate taj problem? Da li nešto pomaže? Da li ih nešto otera, ubija? Kako god. Tresla sam kesu nekoliko puta. U stvari, onaj usisivač ima onu plastičnu kutiju, nema onu običnu kesu. Sva sreće. Ali, ljudi, ta kesa u kojoj sam ja tresla to đubre iz te kutije je ostala ispred kuće. To smrdi, pola dvorišta smrdi. Fuj, fuj. Ostavila sam sve širom da se luftira, uspela sam da sredim obe sobe gore, da sredim i WC i hodnik, stepenice, sve spustila sam se do dole i počela sam dole da sređujem, međutim nisam više mogla, morala sam da izađem iz kuće, da sednem malo ispred, da otvorim jedno pivo, da popijem, da dođem sebi. Onda sam zvala Anu da dođe po mene, pošto mi ćemo ranije da ode. Moje nekih obaveza, ja sam ostala tu da završim se, glupo mi je da se prljam 2-3 puta za istu stvar. Nisam ja dugo ostala, možda 2 sata ukupno, ali sasvim dovoljno da poludim. Morat ću da vidim nešto za dogodine. Neki preparate, to pišite mi baš u komentarima, rekla sam vam, ukoliko znate nešto. Sad ih neće biti naleto, mislim to će redovno da se čisti, kuda ja da idem. Ajde u budaću. Sad ih je bilo mnogo jer nismo celu zimu išli. Išla sam samo da obiđem onako da vidim da li je sve u redu. Znate da smo i vodu zatvorili. Pa da ove godine pred zimu isprskam bar one šalone i malo po ćoškovima, eto. Baš da vidimo do godine da li će ih biti ovoliko.
dobro, razumljivo je, nikad mi nećemo rešiti problem buba, mislim u šumi smo, to je normalno, da ćemo viđati bube, guštere, krpelje, zmiju i tako dalje, mislim, normalna pojava u šumi, pored reke, tako da, ali u kući ne želim bube. Da, trebala sam da sačekam mamu, ne znam da sam rekla, sam ustala u 5. I čula sam za knjigu Ustani u 5 i tvoj je ceo svet. I morat ću da je pronađem, da je kupim, da je pročitam. Baš me interesuje šta piše u toj knjizi, ali... dobro, sad tvoj je ceo svet, ali definitivno sam ja, evo 9 je sati, nema još 5 minuta do 9. Toliko toga uradila, toliko toga završila, toliko toga isplanirala. Hoću da sednem jednom da vam ispričam kako na moj organizam pozitivno utiče to rano buđenje, odnosno rano ustaje. Nisam ja ustala u 5 zato što mi je sat zvonio u 5 ili zato što su kučići bili nemini, zato što su cvilele, lajale, nego jednostavno spavale su, nego jednostavno sam se probudila. Navikao mi je organizam da se budi rano. I pogotovo ako ranije, ako pre ponoći legnem, budim se oko 5. Ako ostanem do pola 1-1 da gledam TV ili ono, ako pričamo nešto ili smo negde, onda pola 7-7. Nisam neka spavalica, to sam vam već par puta rekla i sasvim je dovoljno 5-6 sati sna, kvalitetnog sna. Krenula sam u grad da kupim zemlju za cveće, počela sam da sređujem neke žardinjere ispred kuće i fali mi, pa sigurno 20-30 kilograma zemlje i hoću da kupim cveće za te iste žardinjere, pa ću danas popodne da odem da završavam ono čišćenje i da se bacim na sadnju cveća, malo ću mi snimati. Inače, trebala sam da sačekam pa sa mamom da odem oko 10-10:15, možda ja sam malo i usporim, prošetam tu po gradu pa da je sačekam. Malo pre sam je zvala, u stvari zvala ona mene da mi se javi da se probudila i pije kafu. Međutim, nisam mogla da čekam 10 sati, uhvatili me crevi. Ne mogu jednostavno više da budem u kući. Ja sam već i usisala i sredila kuhinju i oribala kupatilo i igrala se sa kucama, one već spavale, sad sam ih spakovala u garažu, njihov apartman. I ne mogu više sedim kući, popila dve kafe, doručkovala. Mislim, šta sad da radim, da sednem, neću. E, zato volim rano da ustanem, zato što puno toga stignem do 9 sati, a neko ustane u 9 sati i onda dok se tri put okrene, podne. Evo ovde vidim lepo cveće, sad ću tu negde da nađem parking, da izađem tamo preko puta, ima i zemlja da se kupi za cveće i da pogledam ovde šta ima. Kupila bih lepo giobu. Čitala sam zato što su mi te žardinjere na terasi na kojoj imamo samo pre podne 2-3 sata sunca. Čitala sam da lepi ova ne voli previše sunca. Voli to jutarnje sunce, 3-4 sata maksimum i možda uzem neku begoniju. Eto i one su otporne. Ana ih moja ne voli, rekla mi je mama, molim te kupi bilo šta, samo nemoj begoniju. Ona očima ne može da ih gleda, ne znam zbog čega. Samo da vidim da li ovde jeste. Odlično, našla sam mesto, baš blizu. Super. Došla sam kolima u grad, inače bih peške jer ne mogu da učestvam u zemlju, ne znam koliko ću zemlje kupiti, tako da. Ali ostavit ću kolo ovde, spakovat ću sve tu u gepek i bit ću tu po gradu dok mi se mama ne javi, pa ću da vidim sa njom da malo prošetam i možda sedemo negde popijemo kafu. I morat ću da odem do Zabrana, ne mogu da držim to cveće u gepeku ceo dan. Morat ću da odem da odnesem to cveće, pa možda ostanem i odmah da ga posadim, vidit ću. Inače, u Aninim sam patikama, zamolila me da je razgazim patike, zato što sam ih oprala na 40 stepeni i osušila sam ih u sušilici. Tako da sam ih jedva ja obula, nema šanse da ih obuje. Jutros je poludela, krenula ima neki kolokvijum. Tako da sam ja sad u njima nadam se da će popustiti malo, ali ne verujem da će njoj biti više ove patike tamani. Mnogo mi je žao, sad ću da vam ih pokažem. Pogledajte kako su slatke. Preslatke su. Eto, možda ih i nasledi. Mislim, ne možda, nema šanse ovo da popusti za dva broja. Baš su se pokupile. Ja nosim 38,5, 39, baš ukoliko je neki manji kalup, a ona 41, 41,5. Nasledila sam i njenu jaknu. Molim lepo.
mladovački fazon, jedva sam čekala da počnem da nosim Texas jakne, obožavam Texas jakne. Imam i ja mnogo lepu, ali i ova mi se dopada. Odoh. Odoh, pokazat ću vam za koje sam se cveće odlučila kad ga kupim i šta je meni s ovim ključevima. I idem u šetnicu, a posle ću da vam snimim šta sam radila juče u zabranu. Kupila sam lepo geol. Uzela sam još što mi je prljav gepek. Šta li je ovo ovde? Nema veze. Da vam pokažem samo boju. Pogledajte kako je lepa narančasta. Narančasti i beli sam uzela. I uzela sam 20 kg zemlje. Mislim da će mi biti dovoljno, zato što mi žardinjere nisu baš prazne, pola sam ih napunila. Mnogo je lep. A odoh sada videla sam ih na još jednom mjestu tu blizu, da vidim, možda nađem još neku boju da mi se dopada. Dobar dan, samo da vidim šta ima. Lepi je ova 60. Bosilja ti je, znaš, onaj grški ukrasni, lep, on ti je 100 dinara, ovo 50, on ti sve po 50. Da, da, da. Hoćeš betonijama mi savršene, možda muškarta, kako hoćeš to svi boja ima, tako da. Uzela sam ipak begonije, roze, bele i ove sa tamnim listom bele. Da zove mamo, ako bude sad, ide sa mnom. Samo da mi pomogne, možemo odmah i da posadimo ovo cveće.
Ko ide napolje posle 4 meseca? Ko? Gde si, Koko? Gde si? Nju smo zaštitili od buva i krpelja, a one dve male ćemo sutra. Da, da, zvali smo veterinara da pitamo, rekao je da, da smemo, tako da će i one sutra ići. Jedva čekam da ih vidim na travi. I jedva čekam da ih pustimo u dvorište da se istrče. Neka nje malo, danas nek ispita teren, jedino što mi je cimanje što ću posle morati detaljno da je pregledam za svaki slučaj. Mislim, svaki put je pregledam, ali danas ću morati malo detaljnije zbog njih. I večeras ćemo im dati tableticu. Next Guard smo uzeli. To dajemo i njoj za buve, krpelje i srčanog crva. 3 puta smo se vraćali u kuću da uzemo kese i torbe. Znate ono kad aktivirate tek plac, prostor, neki kuću u kojoj niste bili mesecima i onda vam treba sve i ulje, šećer, sirće, so, kafa, sve živo, začini, vegeta, toalet papir, ubruz, mislim, svašta. Nemoj kako ja u beloj trener. Imam tamo garderobe puno ormar, tako da ću da se presvučem, neću sigurno stati u ovoj beloj trenerci. Eto, samo da vam se javim, pogledajte kako lepo nebo. Sam snimila voćkice, pogledajte šljivu. Sve su se primile, napreduju lepo. Krušku. Tamo je takođe kruška, ona je lubeničarka, ovo je kruška karamanka i trešnja. I sada mi je žao što nisam uzela više voćkica, ali dobro. Na jesen pa ćemo to da ispravimo. Ovde vam nisam snimila ruzmarin. Danas ću da sredim ovaj ovde prostor oko njega, da počupkam ove travčice. Lepo napreduje. Ena je oduševljena. Gde si, ljubavi? Angie, Koko, gdje ću da vam snimim? Malo sam promenila ovaj deo ovde. Ogradila sam sa ovim starim ciglama. Očistila sam ovaj deo iza kuće. I ne znam da sam vam rekla, ovde sam posadila kadifice. Prošle godine sam kupila vejlenske rogove. Pogledajte kako su lepo napredu. Mada kad kadifice porastu, neće mi trebati ništa. Da, dodala sam po još malo zemlje. Vidite koliko džakova zemlje smo kupili. Sada sam dodala malo i ovdje u višnjice i čini mi se da je ovo neven. Pišite mi u komentarima ako prepoznate, ali mislim da jeste. Ne mogu da se setim, morat ću babu da pitam kad mi je dala seme za kadifice, da li mi je dala i za neven. Pa sam ja tu bacila seme, ali ništa nije niklo prošle godine. Čini mi se da je ovo neven i baš bih voljela da nikne tu neven. Ogradila sam malo ovde oko lavandi, lepše, malo sam im proširila. I da, tamo oko ruzmarina sam takođe malo proširila i ovako mi je lepše. I da, to hoću da vam pokažem još. Bacila sam se na sređivanje i ovog dela placa. Odnela sam bršljen, raščistila sam ovaj deo, ovde sećate se krša. Tu još vodu dok smo uvodili prošle godine, cevi su još neke stajale i svašta nešto. Raščistila sam taj deo, još tu treba da raščistim i donela sam onaj bršljen koji je stavio ispred kuće. Hoću tu da ga pustim, skinula sam one merdevinice na koje se penjao. Možda će bolje napredovati i tamo da mi zatvori ovu rupu ovde, kad bude porastao. A sve ove male saksice koje sam pronašla, koje kuda, sam napunila sa zemljom i najvjerojatnije ću i njih one ljute papričice i ovde ću, ovo sam odvojila, hoću da donesem one dve muškatle koje mi stoje ispred kuće i vreme im je da ih presadim, već mi je mala saksija, tako da ću jednu muškatlu presaditi tu i za drugu ću pripremiti zemlju i najverovatnije ću ih ostaviti, mada one vole sunce. Da, one vole sunce, neću moći ovde muškatle. Ali nešto ću već da smislim, eto, tako da... Dragi moji, drage moje, radovi napreduju polako, sutra preziramo baštu, tako da ne bi bilo loše da je ovaj vlog završim ovde i da sutra počnem da vas imam novi. Nadam se da ste uživali, da vam se dopao video, lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste besplatne i pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam. Ljubim vas i volim puno i vidimo se uskoro. Ćao!